To su onih 6.000 iz dela paketa, da kažemo 12.000 po hektaru. Znači, podnošenjem tog zahteva oni dobijaju 6.000 po hektaru bez ikakvih računa. Znači, samo su u obavezi da na zahtevu upišu pod koliku površinu imaju pod kojom kulturom. Primjer, radi pšenica 1 hektar, kukuruz 2 hektar i tako dalje, i da iskažu ukupnu površinu pod tim kulturama. Predaju, znači, zahtev bez ikakvih računa. To je za tih 6.000. Druga dva zahteva preko kojih obezbeđuju još 6.000 i time kompletiraju, da tako kažem, taj paket od 12.000, taj iznos od 12.000, jesu zahtevi za regresiranje dizel goriva i zahtev za povraćaj para, odnosno regres para uloženih za kupovinu đubriva. Kada su u pitanju ta dva zahteva, znači za gorivo i za đubrivo, oni mogu sve do kraja oktobra da kupuju i gorivo i veštačko đubrivo, da skupljaju račune i da do 15. novembra podnesu zahteve, znači za regres, za regresiranje, za povraćaj sredstava za kupljeno gorivo i đubrivo.